Ispovest Jelene Ilić o životu sa Ivanom Marinkovićem izazvala je burne reakcije, a voditelj Milan Milošević je odlučio da pozove Nenada Macanovića Bebicu da prokomentariše celu situaciju. Bebica je istakao da je imao detaljan razgovor sa Jelenom i da smatra da je ona hodajući duh koji je Ivan ponižavao i srozao samopouzdanje. Verujem da smo najviše sa Jelenom razgovarali, Marko i ja, da mi imamo kompletnu sliku o celoj situaciji. U te 2 godine šta se sve izdešavalo nije ni čudo što je bila ovakva, što je bila hodajući duh i što je bila negativna. Kada sam počeo da pričam neke stvari, Ivan je počeo da menja boju i da se ubacuje, što je mene navelo na to da mislim da je sve istina. Sve ono što je Jelena ispričala se poklapa sa Ivanovim ponašanjem u realitiju. Mene, pored toga što je on nju ubedio da je nesposobna da radi ono što voli, da ona nema prijatelje, da joj je porodica zapravo neprijatelj, ponižavao je u svemu što je radila. Jelena je bila ta koja je radila non stop, rekao je Bebica. Gde je radila? Radila ukupno 6 mjeseci, pitao je Ivan. Da, njoj sestra kaže da joj ne treba muškarac koji ne može da je priušti frizuru, a nikada je nije rekla da ga ostavi. Zamrzio je sve porodične odnose, ubedio je da je ona osoba bez karaktera i da ona bude na dugme. Ponižena je maksimalno. Ubijeno je samopouzdanje u toj devojci. Bila je kao duh. On je govorio kako je ona lomila krevet. Ispričala je kakav je život bio dok je on bio ovdje. Čovjek je ušao ovdje, ostavio devojku bez dinara, a treba da mu donese njena porodica, njena sestra, ni jednog trenutka se nije mešala da ona ostavi Ivana. Ona je rekla da je pokušala da pobegne i ode, ali joj on govorio da će se ubiti. Mnogo toga je bilo, pa priča oko torte i rođendana, da se ti probudiš ujutru bez igde ičega, da ti porodica uplati pare. Evo, rekao je Macanović, Jelena je briznula u plač, a Bebica je nastavio. Da ti ne možeš da obezbediš svoje devojci Veranici rođendan, a onda ona sebe ubedi da nekoga voli, a nema ništa. 1000 puta sam rekao da je Jelena nije to kako je doživljavala, ne, jer niko nije čuo ni jednu priču od Jelene. Pričala je zašto je odbila da ode na taj pregled i odavde i kako se on ovdje ponašao prema njoj. Zbog čega su oni pod takvim okolnostima ušli zajedno. Jelenino ponašanje ovdje, kada se sve uzme u obzir, opravdano. To je bio samo jedan bes. Bila je besna na sebe što je sebi to dozvolila. Ovo sa Urošom, ona Jelena koja zapravo jeste, i mislim da će biti drugačija. Ja nisam mogao da verujem kada mi je rekla da nije polivala njegove stvari jer joj je žao. Ona kupi nešto za kuću, sve ode na kosku. I zadruge 6, kada je izašao, odlaze za Leskovac, saznaju da nemaju novac. Jelenu sam upoznao u mnogo drugačijem svetlu nego mnogi ovdje, rekao je Bebica.